i policije i prosvjete. Da je normalno što je. Da li ti igraš, da igri? Jel mali futbol igra? Ja se zeba. Hop, evo ga. Ja vidim u prvi minut. Koliko, 20? Vidi se da ne kao rupe. Ovi opasni imate očini. Da se smeni trci, da se žuri ili da da ostavku. Eto koji su vam očekali Vučevići. Neće da da ostavku. E, isto tako. Neće da da ostavku. Ne znam koliko, rekao se, 8 miliona evra dug. Nije mu lepo legalo. Ajde, još malo, još malo. Ajde, još malo. U najniži rang bio. Nema, kuće su ušina, nema. Ajde, bi izdeliti se na dva gola naši. Nikad brže nismo odigrali tako. Pa vidim da ti mi pore ha.